Zdravo! Evo kako se može skuvati bjelance samo ako ga imate. Dole kuvam krompir i grašak za rusku salatu. A ostalo mi dva bilanceta, pošto sam 2 žumanca potrošila. I rekao da dodam u rusku salatu. I evo kako se on fino kuva. U kutlaču stavite i naravno da ne bude skroz u vodi, nego samo malo. Sve se može kad se hoće.